Dobar večer. Dobar večer. Kdo je z mano? Mina. Mina je lepo ime. Kako ste, Mina? Gre, mora iti, mora. Dobro, Mina. Povejte mi, kdaj ste rojeni, prosim? 15.9. Samo trenutek. 15.9. 47. Samo trenutek. 15.9. 47. Ob 2 zjutraj. Dobro. V Ptuju. Kje ste rojeni? Ptuj, jel' tako? Ptuj, ja. Ob 2 izjutri, jel' tako? Ob 2, ja. Ob 2? Ja. Ptuj, jel' tako? Ja. Mina, lepo ime, spoštovana Mila. Mina, povejte mi, kaj vas zanima? Zanima me najprej moja ljubezen, če bo kakšna ljubezen, namreč... Ste ločeni, tako, Mina? Ja. Ja vidim, da ste ločeni, dobro. Ne, ločeni. Nisem, no, mož živi drugje, ne, samo... To vam je isto, nemate moža. Dobro. Ako ste niste papirološki ločili, on, vidim da ga nemate u vašem življenju. Ja, nemate dobro, moža u življenju. Potem pa me zanima še, delam privat, mislim, honorarno, tako, nekaj ur, pa me zanima, kako bo ta posao šel naprej. Dobro, kaj vprašate? Nadam se da me ne vprašate, spoštovana Mina, za vašeg moža, da li pride nazaj. Upam da me ne sprašujete za vašega moža, če prihaja nazaj. Še se to vidi, ampak ali bom imela kakšno drugo vezo, ali pride on nazaj, ali to na splošno, če lahko pogledate. Ok, ja. Spoštovana Mina, poslušajte me zdaj. Ja. Ena stvar me zanima, naprimer, tamo 2007. Za ljubezen vas vprašam. Ja. Povejte mi, naprimer, kaj se zgodilo glede vašeg zakona, vaše ljubezni 2007, recimo početak 2007 pa kasneje. Začetku leta 2007 in kasneje. Takrat se je začelo to rušiti in podirati. Dobro. Više, ja. Dobro, to sem htio da vam samo demonstriram, da se lahko vidi. Pogledamo u astrološkoj karti. Ja. Pogledamo u astrološku kartu. Kako se kod vas šolski vidi, spoštovana Mina, da ste vi u obdobju 2007, u tom obdobju ste imeli ogromnu krizu. Ja. Dobro. I tada su je določene stvari događaju glede vašeg moža. Dobro. I zdaj me poslušte, jednu stvar vam povedam. Tu ste? Ja. Gledajte ovako. Mina, tu ste? Ja poslušam. Ker vas slabo slišim. Ja, dobro. Događa se to da vama u prihodnosti imamo jednu fazu da ćete vi upoznati človeka, spoštovana Mina. Spoznali boste človeka u prihodnosti. Sa kojim najverjetnije nećete živeti. S katerim verjetno ne boste živjeli. Ali ćete stvoriti prijateljski odnos. Ampak boste imela prijateljski odnos. To pomeni da ja vlečem u nekakvu vezu. Ja. I da pričakujem marsikaj. I da budem, na primjer, na neki način razočaran, jer veza nije ispunila moja očekivanja. To pomeni da stupimo u neku vezu, pričakujem marsika i potem sam razočaran. Ali s druge strane, taj človek je zapravo kompenzacija za ogromni gubitak koji ste imeli nazaj. Tako? Ta človek je nekakšna kompenzacija za izgubu proteklosti. I ja sam bukvalno vam pokazao, a gledajte, bacio sam pogled na vaš horoskop, koliko sam gledao, po minute, jel' tako? I odredio sam vam termin gdaj se događala ta kriza, da ne bi bilo da je bilo pre 15 leta, ne vem, 20. Bukvalno sam vam tempirao u to. To vam samo pokazuje da je vesolje savršeno napravljeno i da je to bila Božja volja. Ne jezite se zdaj. Ali vas naprej, spoštovana Mina, pričakuje stvarno jedan fin gospod. To samo kaže da je vesolje popolno in vas u prihodnosti pričakuje nek fin gospod. Koji je najverjetnije, spoštovana Mina, imao jednu katastrofalnu vezu nazaj. Ki je verjetno imao neko katastrofalnu vezu. Koji nije bio zelo uspešan u ljubezni. Nije bio uspešan u ljubezni. Koji ima ogromno jednu pauzu. Ako me pratite. Inče dolgo nije imao zveze. Ta veza nije predstavljena za kavu, za pijaču, da se razumemo. Znači, nije porihtana tako da vi morate da se skrbite, da je avantura. To nije nikakva instant veza. Nije avantura, nije veza samo za kavicu. Ali taj človek, najverjetnije, spoštovana Mina, neće ispuniti vaša iščekivanja. Ampak taj človek ne bo ispunio vaših pričakovanja. Da ćete vi pozabiti svog moža, da ćete vi ozdraviti malo.
Mm-hmm. Zabili boste moža, nekoliko vas preveli na tem področju. A taj je zapravo priprema za jednu veliku stvar koja vam tek prihaja u življenje. Poslušte me. Kad sam pogledao vaš horoskop, ja sam odmah rekao, vi ste ločeni. Za mene astrologa ločen ili poročen znači živite skupa pod istom strehom ili ne živite. Ne razumete, u astrologiji Nina ne postoje konvencionalne i nekonvencionalne veze, jer mene ne zanima da li je bio sveštenik i blagosilja u vezu ili je ste u opštini se poročili. Ne zanima me ali je duhovnik blagosilio u to vezu, vas poročio, ali ste se poročili da li ste skupa ili ne. I odmah sam znao da niste skupa. Zanimalo me, če ste skupa. E, gledajte ovako, vi pozabite kaj bilo nazaj, vi ste završili s tim človekom. Končali ste s tim človekom, pozabite kaj je bilo. Bar u ovom obdobju. Ja. Proći će jedna ogromna pauza. Vaš mož će se res jednog dana spet zanimati za vas, Mina. Vaš mož se bo u prihodnosti spet zanimao za vas. A najverjetnije će biti dosta kasno za, ampak, za te stvari. Ampak, verjetno bo za te stvari kar precej propozno. I što se tiče vaše službe, spoštovana Mina, vi ćete imati ogromne spremembe, ali spremembe nisu samo prijatne. To pomeni da ćete imati i određenu vrstu krize. Da ćete ili dobivati nove poslove, ili će vas, na primjer, ponuditi novu možnost da delate nekaj. Ali se postane novo zaposlili, ali vam bo bodo ponudili novu možnost za delo. Spoštovana Mina, znajte eno stvar, da ukoliko ne boste ostali na mestu gdje jeste zdaj, vidite da će ne boste ostali u toj službi kjer ste zdaj, da ćete vi imati određene ponudbe ili možnost da delate već na temu. Dobro. To pomeni da i jedina kriza kod vas, poštovana Mina, koju možete res da pričakujete, povejte mi samo roditelji vaši. Roditelji, vaši starši. Starši. Staršu nimam već. Nemate već. Ne. To je ovdje predstavljeno kao stresan gubitak ili nekakva kriza u vašem življenju. To je tu vaše astrološke karte prikazano kod neka izguba. Ja, to sam htio da vas uprašam. Htio sam da vas pitam koga ste užalili ili kako se to reče po slovensko. Razumem. Koga ste to se kod vas jasno vidi taj smrtan slučaj. Mm-hmm. Pri vas se vidi taj smrtan slučaj. Ono kaj vas res prečekuje naprej, vodite, gledajte, zdaj se ne hecam. Ja. Izuzetno vodite računa o svom zdravlju. Zelo pazite na svoje zdravlje. Jer zdaj ste u obdobju kada svi problemi koje vi imate i funkcije vašeg organizma, ako tako funkcioniraju, zdaj ste u tem obdobju koji svi vaši problemi koji su nakopičeni u telesu se bodo aktivirali. I to pomeni da ćete morati da rešavati te krize. Rešavati, ne skrbim se za partnerstvo, ne skrbim se za službu. Vi ćete imati da delate, vi ćete imati posao. Delali boste. Skrbim se za vaše zdravlje. Vi ćete reći, pa kako zdravlje, gospod Daniel, pa ja imam, nemam, 35 leta, mlada sam žena. Nemojte dozvoliti, spoštovana Mina, u narodu postoji vjerovanje bolje sprečiti nego lečiti. Nego lečiti, znate kaj to pomeni, spoštovana? Mina, jeste vi jedna pridna žena, povejte mi. Ja mislim da sam. Jeste, jako ste pridni, najverjetnije ste dosta pedantni, ako me pratite. Ste zelo natančni. U vama u življenju ne stoji siromaštvo, Mina. Ne. Vi ćete zaslužiti velik denar, to je vaša usoda, vaša nesreća što ste imali traumatično detinjstvo i odrastanje. Ako me pratite, izgubili ste roditelje, starše, onda ste imali nesreću glede vaše punce, ako me pratite. I jednostavno, to je bol koji ste morali da prođete, Mina. Ne uprašajte me za kaj. Ne uprašajte me za kaj, zato što ja ne vem za kaj se ljudima događaju tako strašne i teške stvari. Ja ne vem za kaj se ljudima događaju tako strašne i teške stvari. Ja nemam odgovor za takve stvari, ali naprej mogu da znam da li nešto funkcionira ili ne funkcionira. I vas, Mina, garantiram vam, možda nije hitar čas, možda nije zdaj ovog časa. Možda ne ravno zdaj. Vas u ljubezni, Mina, toliko tega pričakuje. Ampak veliko se vam bo dogajalo na področju ljubezni. Da vi zdaj možda niste ni spremni na to, spoštovane. Morda celo danes niste pripravljeni na vse to. To vam garantiram i stojim iza tega. Zapomnite kaj sam vam rekao za ljubezni. Zdaj stojim za tem. Mož je srečen s to drugo. Gledajte ovako, moram nešto da vam rečem glede moža vašeg.
Nekaj vam moram povedati glede moža. A da se ne jezite na me? Ne, ne bom. Gledajte, sreća je individualna stvar. Ja. I mi moramo je sami stvoriti. Sreća je stvar posameznika, sam narediti. On ne deluje kao srećan čovjek, on deluje kao čovjek koji je povredio vas i deluje kao čovjek kome ste vi davali možda, ali nimam občutek da je uzvraćao baš mnogo nazaj. Nikoli. I da ste ga možda mi navolili manje, kako se reče po slovensko, manje bi ga volili. Možda bi on vas više volio i poštivao. Ja, vi razumete što hoću da vam kažem? Sve razumem. Ako mislite da grešim ili ako rečete da ako stvarno grešim, vi povejte da li je ovo resnica. I da ste ga voljeli malo manje, Mina, on bi vas više poštivao. Gledajte, Mina. Če bi ga imeli manje radi, bi vas bolj spoštovao. Jednu stvar da vam povedam. Vama je Vesolje napravilo to i tako ste rojeni. I to je ono što ja procenjujem. Ja. Da živite s nekim čovjekom, nažalost, da ga izgubite. Ja. A izgubite ga, bolje da ga izgubite tako što odhaja od vas i napusti vas, nego da ga izgubite na neki drugačiji način. Tako. Jer je oko vas dosta smrti, zaradi tega sam vas i oprašao koga ste izgubili. Dobro. Ja. U 5 letih 9 ljudi. Ja, vem, dosta smrti oko vas i ima tu stvari koje zdaj ne smijem da vam povedam. Nisu ni za eter. Vi vodite računa o sebi ekstremno. Skrbite za sebe. Dobro. I znajte jednu stvar da ćete najverjetnije imati 2-3 leta naprej. Da ćete imati nekakva partnerstva i ne vem kaj. Čez 2-3 leti bodo prišla neka partnerstva. I nakon tega možete da pričakujete. Ste planirali nekada da se ponovo... da budete poročeni. Ste razmišljali o tem, da bi se ponovno poročili? Ne, jaz mislim, da to ne. Edino bi pa pomagala možu, če bi bil bolan. Samo to, ampak kot nekem tujcu, kot nekem ne vem komu, bi pomagala. Edino to, drugače pa. Evo sad nekako vezo nisem nikoli pomislila. Ja, gledajte ovako. Verovali vi ne ili Mina, verjeli ali ne, to zapišite. Zapišite si to. Velika ljubezen vama prihaja u življenje. Vam prihaja velika ljubezen u življenje. Morat ćete malo da budete potrpežljivi. Hvala. Ali ćete se sjetiti, kaj sam rekao, posle toliko smrti koje ste imeli nazaj, vama konačno življenje servira partnerstvo. Vam življenje prinaša partnerstvo. Ja vem, zdaj kad ste imeli krizu, još se niste oporavili, pa mislite da vi nikoli u življenju... Niste se postavili na noge i mislite da nikoli u življenju... Ali vi ćete naći človeka s poštovana Mina koji će vas više poštivati. Ampak našli biste človeka koji vas bo bolj poštovao. Mina, vi ste niste mnogo usrećili u ljubezni. Niste bili srećni u ljubezni. Ali ćete zato u življenju dosta denara da zaslužite. Ampak boste zato u življenju veliko denara zaslužili. Puno vam hvala, Mina. Upam da ste zadovoljni. Hvala ti vam. Hvala, svako dobro vam želim. I lijepo se imejte. Hvala vam. Adio. Vidjeli ste, spoštovani gledalci i gledalke, ja sam imao malo nekih tehničkih smetnji, pa sam morao pokušavati da se namestim. Zarad tega sam se koncentrirao to, a vidite kako se lako vidi, kako se jedna dama zapravo javi i možete da locirate. A ako sam vedao, ako vem nazaj kaj je bilo... Vidite kako se točno vidi. 100% vem i kaj je naprej. In če vem, kaj se dogajalo v preteklosti, 100% vem tudi, kaj se bo dogajalo v prihodnosti. Zato što su svi događaji, spoštovani gledalci i gledalke, tako porihtani, da su se već zgodili, samo mi to ne možemo vremenski da pratimo. Ker su vsi dogodki narejeni tako, da su se že zgodili, ampak ne moramo ih časovno opredeliti. Zato se pogosto ljudi iznenade ako... Rečem da će ta punca da bude poročena u 25 leti, a ona zdaj ima 18 ili 19. Zato su ljudje pogosto presenečeni, če rečem da se bo ta punca poročila pri 25, danes ih ima pa 18. I to se res zgodilo, samo mi to ne možemo da pratimo. Gledajte ovako, imamo zdaj, pričakujemo zadnji klic. Pričakujemo zdaj zadnji klic. Zadnji klijent ili slušalci ili gledatelj. Mi je izuzetno pomemban ili važan. Mi je izuzetno pomemban. I želim da vam rečem da možete da iskoristite lahko, iskoristite nič 9, nič 50, 50, pokličite zdaj, imate možnost da dobijete določene informacije koje su stvarno, stvarno resnične
Ukoliko ste gledali oddaju, vidjeli ste kako na jedan fin način zaista mogu davati precizne prognoze. Ste vidjeli kako lahko dam natančne prognoze oziroma napovedi. Karkoli rabim časa, nekada mi treba više vremena, neki horoskopi su izuzetno teški, neki horoskopi su lakši. Časih manj, nekateri horoskopi su bliže, drugi laži. Nič 9, nič 50, 50, pokličite, imate zdaj možnost da se javite, postavite uprašanje, ne morate da sudjelujete u oddaji. Ne treba da sudjelujete u oddaji. Postavite lahko uprašanje, ja vam odgovaram na to kaj me vi uprašate. Ja sam odgovorim na to kaj me uprašate. Vi imate zdaj možnost, pričakujemo zadnjega gledalca. Pričakujemo zadnjega gledalca, zdaj imate priložnost.